Čovjek koji budi kamen naziv je izložbe skulpture i crteža Zorana Mojsilova, koja je sinoć otvoren u galeriji Čedomir Krstić. Iako je zahvaljujući svom stvaralaštvu stekao svetsku slavu od Sjedinjenih Američkih Država preko Francuske do Srbije, Mojsilov se prvi put samostalnom izložbom predstavlja ljubiteljima umetnosti u Pirotu. Zbog skučenosti prostora u galeriji Čedomir Krstić izložene su samo njegove skulpture i crteži. Pa ima svašta. Od šerpe, lonci, poklopci, što to već godinama vadim iz jerme, ovija vrljaju gore u Bugarsku, u Petačinci, šerpe, lonci, poklopci, ja ih vadim u jerme, ih izlupam i onda ovo je malo kao ono, environmentalizam neki, da može i od đubre da se napravi nešto. Skupo mislim nešto, to me interesuje, na šta liči sad. I zašto izložba nosi naziv Čovek koji budi kamen? Mene budi jerma odavno, samo što su Indijanci ukapirali prvi. Oni su neki moj vrač iz Severne Dakote koji je Medicine Man, tako ga zove oni. I on mi je dao ime Tunka Kitka, Čovek koji budi kamen, čovek koji ima snagu da budi kamen. Tako da mi malo to ono poetski zvučalo. Naučio sam od njega da u stvari sav materijal koji postoji oko nas je živ i taj kamen je živ, ja samo mogu da ga probudim. Interesantno je da sinoćnu izložbu nije svečano otvorio likovni kritičar, već operski umetnik, prijatelj Zorana Mojsilova, prvak Beogradske opere, Miodrag Jovanović. Pirotski ćilim je možda najfantastičniji i najoriginalniji kulturni simbol i proizvod Pirota i okoline. Čini mi se da je vajar Zoran Mojsilov prvi vajar sa ovih prostora koji je jezikom skulpture proslavio, obeležio i promovisao fenomen pirotskog ćilima. Nije ni čudo što se njegov skulptorski opus posvećen pirotskom ćilimu zove Time Machine ili ti mašina za putovanje kroz vreme, to jest vremeplov, jer pirotski ćilim svojom lepotom i simbolikom svedoči upravo o večnosti i jednoj vrsti vanvremenosti. Kao i njegove skulpture, Zoran je direktan, nepatvoren i iskren u svom ophođenju sa ljudima, što mnogima pokatkad ume i da zasmeta, ali šta da se radi, ne može se svakom ugoditi. Nije na odmet reći da je delo Zorana Mojsilova svojevrsna oda, iskrena poema, ispevana u slavu ovim krajevima i narodu koji ga već vekovima naseljava i tu i dalje opstaje. U to ime živeli, smatrite da je izložba otvorena. Neizbežno pitanje novinara i gosti izložbe bilo je šta se dešava sa Jobučilom u parku kod Kalea. Mojsilov je odgovorio u svom stilu. Ja kad sam napravio Jobučila, isto su me pitali šta će Piroćanci da misle, a ja sam rekao, znam ko će da voli moje skulpture. Ptice će da vole da kenjaju po njima, kerovi će da ću zapišavaju, i za oni će da uživaju, a za ove, za Piroćance, pa ne znam, neka se caše ga za uši, pa ovo, ono, lomiše ploče za roštilj, pa ja menjam, oni stavljaju, tako da, u stvari, taj neki proces je, dok sam živ, obnavljaće se nešto, tako da, sad mu radim malo facelift, tako čisto, ono, da ga ulepšam. Sudići po svečanom otvaranju, izložba Čovek koji budi kamen izazvala je veliko interesovanje. Svi zainteresovani mogu da pogledaju radove Zorana Mojsilova u galeriji Čedomir Krstić u narednih 15 dana.